ste sa... Gde mene našao ste sa ovom strudlom, ja na dijeti. Hvala lepo. Ovo je na dijeti ovog danas. Da. Kako ti tako mršava praviš ovakve štrudle? Trudim se, ali jedem. Jedem, baš jedem. Uživajte. Jedi dok si mlada, dok možeš. Ovo kad vidjet ćeš, postaćeš malo da... Kad dođem godine, da. Da krenu dijete. Hvala ti veliko. Čega je štrudla? Smakom. Smakom. Tradicionalna. Aj jo. Od nje je sve krenulo. Aha. Tako da... Vidjet ćete. Sve će vam biti jasno kad probate. Da. Hvala ti lepo. Nema da na trudu i na to što si došla po ovakvom vremenu. Pa, bolje da ja uzmem stvar u svoje ruke. Evo, ovo je Suzanin izbor. Doviđenja. Ćao, ćao, ćao. Kao što vidite, kreće još jedan Suzanin izbor i to krenuo je na fantastičan način. Zaboravili smo sve moguće dijete, recepture za mršavljanje itd. zato što je moja gošća naručila jednu posebnu štrudlu za mene. Kaže, pričala sam ti o tome kad smo se videle poslednji put i morala sam da vas sve iznenadim. Znači, danas imamo time out za dijete i bacamo se na štrudlu, a mi se sada bacamo na ovom Koperniku splavu na reci Savi na našu dragu gošću Tamaru Nikolić. Tamara, na tebe ja ne znam kakva je navala. Zna se da si, da si mlada, lepa, uspešna, hvala, slobodna. Ne bi ti bilo u koži. Teško je izabrati u toj gomili obožavalca. Prvo želim da vam se zahvalim puno na pozivu. Ja uvek volim da budem vaš gost. Ovo je drugi put da si sa nama. Jeste, i osjećam se stvarno prijetno i hvala puno. A što se tiče toga da je teško naći pravog partnera, jeste. Ali ja verujem da sam mlada, ostvarena sam kao mama, tako da nigde ne žurim. Eto, pojavit će se već neko. Bravo, bravo. Na koga si tako lepa, na mamu? Lep, hvala puno na komplimentu i na tatu i na mamu. I tata mi je jako lep čovek. I mama je jako lepa. Mislim, meni svi kažu da malo više liči na tatu, da se mama ne naljuti. Ali sestra je povukla na mamu. Imaš jednu sestru? Da, imam mlađu sestru. Kako se slažete? Najbolji na svijetu, ona mi je najbolji prijatelj. I to sam shvatila tipu poslednjih 10 godina. Kad smo bile male, jako smo se svađale i stalno smo, mislim, kao i sva deca. Ali što smo starije bivale, to smo bivale sve bliže i bliže i onda shvatiš da ti je sestra neko na koga možeš uvijek da se osloniš i da prosto prijatelji dođu i prođu, a da je sestra zauvek. I ona je moj najbolji prijatelj i evo otvorili smo firmu zajedno, radimo čak zajedno, u porodičnoj firmi zajedno radimo. Kako to izgleda raditi sa rođenom sestrom? Za sada, tako ustavno nervozno, stvarno. Izgleda fantastično, zato što i ona ima malu bebu i ja i ne provodimo toliko vremena zajedno koliko bi smo želele. A sada spajamo lepo i korisno, pa onda malo radimo, pa posle toga ostanemo, pa onda pričamo. Tako da, volim što radimo zajedno. Firma koju ste osnovali, da li se ona bavi modom, advertisingom, čime se bavi? Firma koju smo sestra i ja osnovale bavi se online prodajom, šminke i garderobe. Ja sam ranije počela davno onaj moj Looks to Go. Gde su trepavice? Zato što evo još uvek nije... Eto, uga su trepavice, donela je štrudlu, oprošteno ti je. Trepavice, čim budu stigle iz proizvodnje, vi ćete biti prvi koji ćete dobiti moj proizvod, obećavam. Ja sam ranije samo počela onaj moj Looks to Go, to je bio online magazin i online shop sa garderobom, ali eto, prosto... izdešavale su se neke stvari u tom periodu, kao što je razvod moj i tako dalje, pa je to bilo negde stopirano. Sada smo sestra i ja otvorile kozmetiku, online shop gdje će prodavati mink trepavice, magnetne koje se same lepe, eyeliner i senke, do kasnije doći ćeš puno novih proizvoda i naravno prodavajući svoju garderobu koju sam onda napravila, tako da baš jako se radujem. Ti si otvorila sada i jednu prodavnicu u... U tržnom centru Rajićeva. Jako sam srećna zbog toga. Nalazi se na drugom spratu. I sigurna sam da neće proći nezapaženo. Već imamo dosta posetilaca, tako da... Kaži mi, šta je sa tvojom manekenskom karijerom? Mislim, ti si i pored... Kako se ćerkica zove? Simone. A da. Ti si i pored Simone zadržala stvarno devojačku liniju, manekensku liniju.
Da li i dalje želiš time da se baviš ili... O, znate kako, ja se bavim, modom sam se bavila od svoje 17. godine. I zaista sam, mislim, neke stvari koje devojke sanjaju ja sam postigla što se tiče tog posla. Ali biti majka zahteva prisustvo pod broj jedan, puno pažnje, puno posla. I ja ne mogu da se bavim modom kao što sam se nekada. Također i zbog godina, mislim, godine prolaze. I sad ja idem u Milano i da idem na castinge i da se time bavim onako intenzivno, ne ide više. I to je onako, čuvam to kao jednu dragu uspomenu, radim i dalje u Srbiji kada je neko moj veliki prijatelj i kada me neko zamoli tamo, ja bih jako želao da se ti slikaš za moj brand, onda to tako učinim. Inače, ne bavim se više intenzivno modom. Sada sam slikala jedan editorijal prošle nedelje sa svojim dragim prijateljem i dizajnerom Stefanom Đokovićem. On je izuzetno talentovan. Pored toga što je završio dizajn, on je i operski pevač i to jako poznat. I malo ko zna kod nas da je on imao koncerte velike i u Londonu i ima fantastičan glas, jako talentovan, mislim, na svim poljima. I taj editorijal je jedan od mojih omiljenih koje sam radila u Srbiji. Evo, jedva čekam da izađe. Da li ti sebe smatraš uspešnom ženom? Znate kako, ja sam izuzetno samokritična. I uvek mislim da može bolje, da može više. Ali sam naravno zadovoljna za sve što sam postigla za svoje godine. Završila sam fakultet, govorim 5 jezika, radim, osnovala sam svoju firmu. Majka si. Smatram da sam dobra majka. Smatram da sam dosta i grešila. Ali na greškama se uči. Mislim da tu još puno može da se radi, ali eto, da, smatram da jesam uspešna. Kada ovako sumiramo, da. Tvoj život deluje kao bajka. Prateći te na Instagramu. Ljudi te vide u Monte Carlo, u Rimu, u Parizu. Kako to sve izgleda stvarno? Voliš da putuješ? Pa prvo, ja jako volim da putujem. Drugo, moj posao je zahtevao puno putovanja. I ja sam navikla na to. Kada vi od malih nogu živite u Milanu, a zatim odete na slikanje u Pariz, pa onda do Berlina na drugo slikanje, pa se vratite malo do Londona, pa ponovo u Milano. Mislim, onda kada počnete da živite neki normalan život, vama putovanja nedostaju. Ja se trudim da dosta putujem i sa svojim detetom. I kada je moje dete sa svojim tatom, da ja malo odputujem sa svojim prijateljima. Jer ja mislim da putovanja su život. Ja bih uvek radije potrošila novac na dobro putovanje, na lepo novo iskustvo nego na garderobu ili na šminku ili na izlazak. Tako da mislim da je to nešto što vredi investirati i vreme i novac. Zato što su to sećanja koje traju zauvek. Ti si na jednom od tih putovanja i upoznala svog prvog supruga, tako? Jesam. Moj prvi suprug, ja sam se upoznala u Londonu. Mislim da svi znaju tu priču. A onako da, i tako neke najlepše stvari vam se u životu desi neplanirano. Da. I to je lepota života. Pa jes. Lepota života je biti mama. I što bi se jako dopalo, rekla si, jao, kako sam se promenila od kako imam Simonu. Recimo, ne vozim više brzo. Ja sam se zaista puno promenila. U smislu da više nisam sama sebi najbitnija. I ja sam, mislim, moja mama kaže da sam postala hipohondar. Zato što malo pa idem na pregled analize krvi. Stalno se kontrolišem, sporije vozim, jer nekako imate osjećaj da nečiji život zavisi od vas. Tako da sam se ja baš onako puno brinem. Kada putujem bez nje, brinem. Kada ona ode bez mene negde, ja brinem. Kada je sa mnom, ja brinem. Kada je pred bazena, ja brinem. Konstantno brinem. Daj savet ženama koje su prošle kroz razvod. Svaki razvod je bolan, da se ne razumemo, ma kako civilizovan bio, ma kako se ljudi dogovarali. Kako si uspela da sa bivšim suprugom izgradiš jedan prijateljski odnos posle razvoda? Da. To je jako dobro pitanje. Zato što imam svoje puno prijatelja, prijateljica koji su se razveli, koji su jako, jako lošim odnosima. I to šteti detetu. I mislim da se ja tome pristupila onako baš zrelo, a i on je. I jedan i drugi znamo ovaj razlog našeg razvoda. To nisu bile neki treći ljudi koji su se umešali. Prosto
smo on i ja zapostavili jednu drugu u svom tom ludilu, poslu i svemu. Ali ja sam prosto njemu pokazala da je on broj jedan u mom životu, bez obzira na to da li smo mi zajedno ili ne. I ja nikada njega nisam isključila iz bilo čega. Kada se Simoni kupuju stvari, kada se Simona upisuje u vrtić ili u školicu, ili kada kreće na balet, ili na... on je apsolutno uključen i on se pita za sve. Tako i on, kada god donosi neku odluku vezanu za svoju ćerku, on prvo pita mene. I nas dvoje imamo takav odnos zbog nje. Mislim, mi smo, baš sam razgovarali na tu temu i on i ja i složili smo se da apsolutno pred njom nikada ne smemo da se posvađamo, da uvek moramo da budemo u dobrim odnosima. Mi čak imamo i izlaske kada organizujemo da zajedno on, ja i ona odemo na večeru, na ručak i sve, to sve bolje i bolje funkcioniše. To do te mere dobro funkcioniše da se nama ljudi u vrtiću smeju kako on i ja dođemo na roditeljski sastanak i bolje se slažemo od mnogih parova koji su u braku. Pa dobro, kad su ljudi pametni, onda to baš i nije tako teško. Ti si nama donela štrudlu. Moju omiljenu štrudlu, najomiljeniju štrudlu. Brzo kaži još nešto što si htjela. Svi gledamo ovu štrudlu i čekamo da pogasimo kamere. Ovu štrudlu pravi moja draga prijateljica. I ona to pravi sa toliko ljubavi i pažnje. I da sam ja oduševljena prosto, ona meni stalno, ona je inače moja komšinica i stalno mi iznenadi sa tom štrudlom. Štrudla se zove Fancy štrudla i to je nešto najukusnije. Ja to volim uz kafu ujutru da pojedem, volim kao desert, volim uveč umjesto večer. U suštini stalno. Nama štrudla, momci, a tebi ekonomik parfemi. O, fantastično. I femisan. Mogu da otvorim odmah. Otvori, molim te. Da, divno, baš se radujem. Volim kada u misiji dobijem poklone. Divno, ovo je muški, a ovo je ženski. Ja ću nekome da poklonim, ženski ću da se držim za sebe. Pa možeš i da kombinuješ. Šta sad? Mogu i da kombinujem. Ja volim da mešam parfeme. Pa da. Pogotovo... kad to da neki fini onako rezultat i onda kažu jel na što mirišeš, a ja kažem ne znam. Baš jako lep. Joj, gledaš. Stvarno je divan. Mirišem ekonomično. Stvarno je predivan je, hvala. I draga moja, Herba Svet, kompanija koja je naš dugogodišnji prijatelj i prati nas stalno, spremila jedan paketić za tebe. Tu je verovatno Femisan A sa zlatnom makom, koji... mislim, kažu, potpomaže plodnost, ali čini dobro mladom ženskom organizmu. A znači, ja to već koristim. Ti to već koristiš? Da, već koristim, tako da super, taman ću, taman sam skoro isplošila. Slobodno otvori, ima tu još nešto. Tako da, ja to koristim i obožavam. Koriste i moje ćerke, ne zbog plodnosti, nego... Ne zbog toga što zbog regulisanje ciklusa, hormonske slike i tako dalje. Tako je. I mislim da si dobila divan melem za regeneraciju kože. Pa fantastično. A ne, ovo je za pete. Ovo je za pete, pa dobro i to mi treba. Tako je, treba i te tako. Sve mi treba, ja sam žensko, sve mi treba. Moja pedikrka se najviše tome raduje, kaže, Suzo, ovo je fantastična stvar. Divno. Eto tako. Da vidimo što ja hvala ti još jednom što si bila. Hvala. Hvala na divnoj štrudlici, sad ćemo se svi lepo zasladiti. Hvala modnoj kući Elipsa, koja se potrudila da pored ovakve lepotice i ja izgledam lepo. Jel' tako? Otiđite do Elipse i vidite šta sve ima novo. Oni uvek izbacuju nove modele za nove sezone. Moja Elipsa je moj izbor.